tamo ne mogu dok te. Strah ko će ga nasipuje, pa ne mogu. Pa tu je, nema ne, na gore. Voda što je odmjela, put samo ovaj. Evo, trenutno radimo ovdje u Đinđuše, ovaj put prema Novoj Topoli. Radit ćemo još mnogo puteva na teritoriji naše opštine. Sve ono što je voda uništila u ovih prethodnih nekoliko dana. Mi smo uveli vanrednu situaciju u 12 mesnih zajednica i radimo sanaciju ne samo u tih 12 mesnih zajednica, nego na svim putevima, lokalnim putevima i opštinskim putevima koji su u ingerenciji lokalne samouprave, odnosno opštine Bojnik. Imamo identifikovane neke putne pravce, znači obilazili smo prva dva dana, smo ja i predsednik podelili teritoriju po pola, oni išli u jednom delu teritorije, ja drugom delu teritorije opštine. Imamo opštinske ekipe koji idu na terenu, tako da identifikujemo još uvek sve probleme na putnim pravcima i u narednom periodu radit ćemo samo to. Po prioritetima, naravno, prvo oni putevi gde ne može da se prođe, onda ćemo i raditi puteve da doteramo tamo gde je manje oštećenje. Neće verovatno do Nove Topole da se radi, radit će se samo ovo naselje, a prema Novoj Topoli će se raditi sanacija ili grejderom ili nekom drugom mašinom i nasipavat će se sukcesivno gde bude bilo potrebno, samo znači ne do Nove Topole, Nova Topola uglavnom pripada teritoriji opštine Leban. Znači samo ono što možemo da saniramo, da ljudi mogu da imaju prolaz, da mogu da dođu do Bojnika, to ćemo raditi te. On će, evo sad smo razgovarali s izvođačem, da i naviše krenu, da se to sa mašinama sanira i da se dovede u neko normalno stanje da mogu ljudi da koriste. Narednih dana videli smo da u Ujanovu nije dobar put, tamo će morati da se sanira, prvo da se poravna ili grejderom ili utovarom lopatom, a nakon toga da se nasipa i to naravno sukcesivno, jer nemamo te dovoljne količine da bi mogli da pokrijemo celu opštinu. Interveniše se samo tamo gde mora i gde je neophodno da se obezbedi prolaz. Mi imamo određenu količinu struganog asfalta koju smo obezbedili u prethodnom periodu za letnje održavanje puteva i nasipavanje kada dođe do ovakvih oštećenja. Mi smo se nadali da dođe do ove situacije. Međutim, u poseti naše opštine je bio ministar građevine, saobraćaja i infrastrukture, gospodin Tomislav Momirović, i sa njim smo dogovorili da određene količine i ministarstvo preko puteva Srbije dopremi našoj opštini, određena količina šljunka, zatim struganog asfalta, rad mašina, grejdera, rovokopača, zatim kamiona, određeni broj sati, tako da su oni već angažovani na terenu i rade na čišćenju jarkova, puteva, nekih kanala koji su bili zakrčeni gde smo identifikovali kao problem. Dogovoreno je i presvlačenje nekih državnih puteva na teritoriji naše opštine i izrada nekih propusta koji su za sada usko grlo i koji su predstavljali problem u ovom vanrednom stanju, odnosno vanrednoj situaciji. Sve će to biti otklonjeno u nekom narednom periodu kada građevinska sezona krene. To što se tiče puteva Srbije, odnosno ministarstva, a mi ćemo naravno sa ovim materijalom kojim dobijamo i sa mašinama koje smo dobili rešavati sve to u narednih 7, 8 ili 10 dana. Pa uglavnom idemo preko javnog komunalnog preduzeća, naših preduzeća, a ono ima ugovor o tehničkoj poslovnoj saradnji sa mnogim firmama, tako da ono, ukoliko ne stigne ili nema dovoljno tehničku opremljenost za određeni zadatak, ono angažuje te firme, tako da i danas su na terenu, ja mislim, dva ili tri izvođača. Ja sam Predrag Damjanović, živim u ovu ulicu, sad je to Novotopolska, i vidim da su krenuli radovi na saniranju poplave, ugroženi smo tu, imamo i klizište gore, baš kod moje kuće, zemljišta. I drago mi je što se radi tako, što pa mnogo znači, imamo tu, imaju ljudi auto, traktori, razumete, odsečena je Novotopola gore.
mi smo tu odsečeni, komši ima auto, skupoceni auto, put mu je uništen od vode, od poplave. Radimo, tu smo, radimo i to što treba, dajemo podršku i za to smo da se to odradi najbolje što može.